Dosta vas nam je slalo upite za predloge smeštaja u Haniotiju sa doručkom, pa evo jednog hotela koji trenutno obilazimo i koji nam se dopao. U pitanju je Kalipso Hotel. Cena za dvoje u sredini sezone se kreće od 64 eura, dok je za četvoročlanu porodicu 115 eura cena noćenja sa doručkom. Ovo je primer sobe za dvoje, a sada ćemo da prošetamo hotelom i da vam pokažemo sobu za više osoba. Tu je i bazen, tu su terasice, a plaža je veoma blizu. Kako izgleda soba za četvoročlanu porodicu? Hotel se nalazi na sjajnoj lokaciji i sve taverne, prodavnice, marketi, restorani, sve što vam je potrebno, nalazi se na korak od hotela. A sjajna stvar kod ovih soba na spratu je to što imaju i pogled na more, a plaža je blizu, što je verovatno svima najvažniji kriterijum. Za rezervaciju pišite nam na nikana.gr.